opcije da napravimo ovaj klip, znači aftermarket oprema. Jedino što još ostalo je, jako je to u M opremi, ja sam još dodao neke stvari vizualno da bolje izgledaju, zaštite, a uradit ćemo i ono što sam rekao, a to je znači full grana sama piranjem. Sad ćemo da idemo da se provozamo, GoPro 360, idemo lagano da vidite kako to izgleda i ovaj, i onda ćemo da predstavimo svu aftermarket opremu koju sam uzeo za S1000 RM-a. Tako da, obratite pažnju. Da zanemarimo sada ovaj GoPro 360 koji sam sasvim pristojno vezao ovde, stegao, znači motor je totalno neka druga priča sada, znači skroz je drugačiji sad sa ovim da kažem namrštenim retrovizorima. Evo, znači to je prva stvar koju sam rekao da ću da uradim. Mislim da su ovo rizomini retrovizori koje sam ja okrenuo kao unutra, mnogo lepše izgledaju i korman generalno mnogo lepše izgleda. Kada vozim i spustim se dole, bukvalno više nemam onaj osjećaj da su mi retrovizori ovde kao oni rogovi od puža, već je sve u simetriji. Kod vožnje motora simetrija je jako bitna, ne samo zbog toga što se osjećamo sigurnije i što sigurnije vozimo, već ta simetrija nam daje sigurnost i pogleda i obilaženja prepreka, pogotovo kod obaranja ekstremnih. Nemate one retrovizore koji štrče kao antene, već bukvalno se nalazite u samoj simetriji gde ste u samoj sredini centra zbivanja. Znači, to su ti retrovizori. Hvala Mr. Joe na poklonu. Moralo je da se radi. Samo, znači, morali smo da uradimo nove navoje da bi oni mogli lepo da legnu. Ja sam ih testirao na jako velikim brzinama i ne miču. Znači, mnogo su bolji i pregledniji nego fabrički retrovizori. Ja odmah da kažem da su za dva koplja bolje nego fabrički retrovizori. Znači, mnogo lepše izgleda motor, mnogo je drugačiji
ne znam, znači totalno neka druga priča. Druga stvar što sam radio, to su bili ovi slajderi. To su znači Puigovi slajderi, stavio sam da se uklapaju ove M boje i one štite motor kod low side-a. Znači ako dođe do low side-a, do pada, ovi slajderi bi trebali da puknu ovde i da zaštite ove plastike. Treća stvar je Motehova zaštita za deklu. Evo vidite, znači to je isto tako, ako se motor obori ili padne, dekla neće biti u problemu. Četvrta stvar su zaštita za ose od točkova. Evo, znači to je opet da kažem Motehovo ili Motech, Motech kako ko izgovara. Evo vidite kako to izgleda. Znači isto tako pri nekom naginjanju, padu, dolazi do jednostavno odbijanja. Evo, služe kao bumper. Jednostavno odbiju ga da ne dođe do neke štete. Ovo je vezano za štender. Imamo to isto i sa druge strane. Kompletno, evo ova guma, ovde je išla na 52 stepena, nema više. To je to, 52 stepena nagiba. Znači, bukvalno nema gde više da ide. Evo isto tako s ove strane. Opet, znači, imamo Puigov, znači, slajder. I ovde opet imamo tu zaštitu jednu koja stoji i štiti, kako se zove, od pada. Znači, sačuvat će nam, bar nećemo da izgrebemo, ako ništa drugo. Evo i s ove strane. Znači, to su za sada te aftermarket stvari što sam ja dodao. Mislim da još jedna stvar što će biti zanimljiva je, grana ide fula Krapović, mora se skine ovaj katalizator da se bukvalno stavi full grana, jer imamo i Akrapović slip-on, i onda što bude moralo se radi, to je mapa nova. Svaki put kad se skine grana, mora i mapa da se uradi. Eventualno da skinem ovaj fender, to se zove fender eliminator, i da ovde ubacim svetla, ali to nije toliko hitno sada, znači stvarno nije to toliko bitno. Bitno je da ovo što sam imao u planu, ove zaštite, ili ipak je ovo sportski motor, moralo je da se uradi. Evo još jednom, znači bez kacige, kako to izgleda i znači kako izgleda motor. Znači mnogo je napred namunjeni, izgleda kao bik, bukvalno. Nema više ono kao puž, nego kao bik je. Evo znači kako to, mnogo, mnogo bolje i mnogo bolje se vidi. I sad stvarno je dobio izgled, da kažem, onako kakav treba u stvari BMW da ima. Ne znam stvarno ko je smišljao ovaj dizajn, ti BMW dizajneri, originalni dizajn, znači mnogo je bolje ovako. Evo vidite koja je razlika, daleko, daleko bolje. Uvek za to da u opremu treba ulagati, pogotovo kada je motor skup, mora da se uloži jednostavno u tu zaštitu i generalno vodite računa. I svako ko vozi motor, obavezno, znači oprema, odelo, kaciga i rukavice, kao što smo pričali, čizme, slajderi i sve. Nadam se da vam se dopao klip, a ako vam se dopao, šerujte, like, subscribe, kao i uvek, i vidimo se uskoro u nekom novom klipu. Veliki pozdrav od Šoneta.